Kaže, ja, mu uvek je s njima bilo teško. Uvek, da, uvek. Johnny! Uvek je bilo teško, što kažu derbi ovaj, južne pruge. Ali dobro, moralo je da se vrati nama ono, onaj loš početak sezone, tako da borili smo se, dali smo sve od sebe, na kraju se to uvek isplati. Oni su iskusna ekipa, suđenje je bilo onako kako je bilo, dobro, ali ipak pravda nećemo, je na kraju pobedila. Da, jeste, nećemo da komentarišemo suđenje uopšte. Ovaj, oni jesu iskusni, imaju 2-3 odlične igrača, ali dobro, na kraju smo